U rupu upada. Ajde! Stajke! Stiže stajka. Gore noge! Bravo, Maro! Li, ona li! Skoči, dobro. Ajde Mirko! Lele, sad će se utepa. Ajde! Trči na gore, ajde. No, dobro. Ajde, Mirko. Ajde. Čekam te, ajde. Dobre, dobre. Ajde Marija, ti će budeš ovdje dobro. Ajde be, nije opasno. Ja nisam ni došao do nju. Ajde, ništa neće, meki jastuci. Ajmo ja i ti zajedno da nas snimaju. Jednom, odazdo ću Mirka zadužim. Daš da vas snimam? Sad čekaj Mirka. Idi ti gore. Probaj s ovim našim.